I ove subote pozdravljam vas iz studija televizije Zona Plus. Velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim današnje goste. To su gosti iz radija uz koji smo svi odrastali. I zaista sam motivisana, srećna, zadovoljna što želim svim srcem da vam predstavim njihovo delo i njihov lik. Danas u emisiji Život preko reda gosti iz Beograda i iz Niša, iz Radio Beograda, sve u svemu. To je podatak koji je najvažniji i koji će obeležiti narednih sat vremena, pa vas molim da ostanete uz televiziju Zona Plus. Ana Ćirica, muzički urednik Radio Beograda 2. Dobar dan, Ana. Dobrodošli u Niš i u televiziju Zona Plus. Dobar dan, hvala što sam me pozvala. I gospodin Ozren Rašić. Malo je reći, novinar Radio Beograda, čuveni čika Ozren, koga svi znaju, glas koji je više nego prepoznatljiv, a čika Ozren kao naša institucija. Neću mnogo da hvalim na početku emisije, prosto neka ova priča posvedoči o vašem delu, dugogodišnjem na Radio Beogradu. Marina, hvala za poziv i ogromno mi je zadovoljstvo, to moram u startu da vam kažem, da sam gost dame koju sam kao devojčicu video na televiziji 5, kad se pojavila prvi put, i svojim ukućenima rekao, ovoj devojci se spaja i lik i glas, bit će od nje novinar. Jedina i retka koja nije prošla kroz školu Radio Niša, od mladih novinara, koja je uspela i drago mi je da sam, evo i zadovoljstvo sam u vašoj emisiji. Hvala vam puno, hvala na ovim rečima. Zaista je to više od komplimenta kad je od nekog kao što ste vi. Ovo nije kurtoazno, prosto... Ovo je tako. To je to. Hvala vam puno. Kao što rekoh u samoj uvertiri u ovu emisiju Radio Beograd. Zapravo, vi, Ozrene, radite sada za Radio Beograd ili je to Radio Niš ili kako funkcioniše? Znam kad uzimate izjave iz svog iskustva da naglasite da je to izjava za Radio Beograd. E sad, kako to funkcioniše? Da vam kažem, ja sam počeo u Radio Nišu i 35 godina proveo u toj lepoj, moćnoj radijskoj kući. Onda je došlo do gašenja radija i ljudi sa prvog programa su tražili čoveka koji će pokrivati ovo područje kao novinar. Izbor je pao na moje ime i ja sam posle gašenja Radio Niša postao dopisnik prvog programa Radio Beograda iz Niša i sa ovog područja Srbije. Tako da sad radim za moćni prvi program Radio Beograda. A Ana, za Radio Beograd 2, e sad, da li je to drugi program Radio Beograda ili kako to funkcioniše? To jeste drugi program Radio Beograda koji se poslednjih nekoliko godina zove Radio Beograda 2 i isto tako je moćan kao i Radio Beograd 1, ali na području kulture i umetnosti, jer to je praktično jedini specijalizovani program u Srbiji koji se bavi tim područjima kojima, nažalost, je sve manje posvećeno pažnje. Ana, drago mi je da ste u Nišu. Prvo želim da i našim gledaocima otkrijemo koji je povod dolaska u Niš, a kao i uvek i ovog puta imala sam dovoljno sreće da se uklopimo i da se evo posle 3 ili 4 godine ponovo sretnemo. Kada smo se prvi put srele, pričat ćemo i o tome. Dakle, razlog dolaska u Niš, jedan interesantan muzički događaj kojim se Niš ponosi, ali kakva su vaša iskustva ove godine? Tako je, reč je o 5. međunarodnom festivalu horske duhovne muzike Muzički edikt, koji se održava od 2009. godine u našem gradu, to i ja mogu da kažem u našem gradu, zato što sam rođena ovde. I reč je o jednom izvrsnom festivalu na više polja, da tako kažem. Dakle, pre svega, fantastično organizovan festival, što je vrlo teško u ovim vremenima ostvariti. A ne samo što je fantastično organizovan, nego su učesnici izuzetni izvođači.
i to iz različitih zemalja, imali smo i različitih tradicija. Tako da je niška publika zaista veoma srećna što ima taj festival. Srbija bi trebalo to možda i više da ceni, ali svakako da je reč o zaista prestižnoj manifestaciji za ovaj grad. I verujem da je Niš i po tome postao prepoznatljiv sada već, da je to već neka tradicija pet festivala do sada. Tako da sam ja zbog toga u Nišu, dakle ispred Radio Beograda 2, kao neko ko prati koncerte, snima intervjue, piše muzičke kritike, reportaže i čak smo i realizovali jednu emisiju iz zgrade nekadašnjeg Radio Niša, sada dopisništva Radio Beograda 2. Da li je bilo uživo uključenja ili će to biti emisije koje će naknadno biti emitovane na radiju? Zapravo ne, to su montirane reportaže. Prosto tako naš program funkcioniše, ta emisija za koju sam ja pravila reportažu se pošalje, ne znam, do 1 popodne i ona ide u 4. Aha, dobro. A što se emisije tiče, emisija je išla uživo. Baš utorak, da. Tako je, i gosti su bili Sara Cincarević, dakle domaćin festivala, da. I Miroslav Ivanković, dirigent. Gospodine Rašiću, evo čuli smo iz Anine priče da je ona zadužena, uslovno rečeno, za resor muzike, odnosno kulture. Kada je reč o vašem radu sada, da li postoji određeni resor o kome vi izveštavate iz Niša ili prosto nema pravila? Kad je šta aktuelno, koji događaji se dešavaju u našem gradu, vi o njima onda izveštavate? Jer ne spadam, kad je reč o tim bokserskim kategorijama, u onu tešku kategoriju, super tešku, ali podsjećam na reči Kleja, letim kao leptir, radim kao pčela, sve što je interesantno. Informativno pokrivanje, znači događaja, da li je to kultura, privreda, sport, i zato me često vidite na svim mestima i u gradu i van, sve se pokriva što tog trenutka može da bude interesantno za Radio Beograd. Da li će biti emisija u ovom trenutku kad je to živo, da li će to biti novosti dana, možda pripremiti za jutro priču, od reportaža do izjava, živih javljanja svakog dana, nijedan dan bez neke priče i bez mog glasa na radiju. I kako se vas dvoje sada osjećate u televizijskom studiju i pred kamerama? Sad polako ulazimo u priču o vašem poslu, o sadržini, o problematici i o tom modalitetu gde šaljete u etar samo svoj glas, a ne vidite se. Naprimer, ja kada se bavim svojim redovnim, da ne kažem glavnim poslom, i kad vidim Čika Ozrena da treba da uzme izjavu od mene, ja se zaista radujem, jer nema kamere, mogu da se opustim i usredsredim samo na temu o kojoj govori. E sada, u vašem slučaju, vi ste radijski ljudi, radijski voditelji, a pred kamerama, ovo jeste gostovanje, jedna ležernija varijanta, ali kako bi to izgledalo da ste i pred kamerama? Šta bi bilo kad bi bilo? Ja kamere ne volim mnogo, jer dosta gestikulacije imam u ponašanju. Ja pored sagovornika skačem, gledam pravo u oči, vučem ono što mi treba da čovjek kaže i da to bude stvarno efektno. Tako da, kad vidim nekad na YouTube-u neko okači neku priču sa nekim od sagovornika pa je snimio, prosto meni neshvatljivo. Ja televiziju radio sam svojevremeno na nekom eksperimentalnom programu pre mnogo godina, pre 30 godina, i video sam da se moj glas i moj lik nikako ne uklapaju. Znate, ja stalno pominjem pokojnog Miću Orlovića, kakav glas, takav stas. A ja se glasom prodajem na radiju, onako najiskrenije, i onda ljudi imaju tu imaginaciju, radio je čudo. Pa su često pitali kad me vide prvi put, pa gde su brkovi, pa ti nisi visok, a šta je to? Tako da je radio za mene jedna čudna stvar i nikad se ne bi menjao. Ja sam 25 godina proveo na jutarnjem programu kao voditelj. Dolazio i u kratkim pantalonicama i neobrijan i neispavan i umoran, ali je glas morao da bude taj. Morao je da budi, morao je da nosi energiju.
to na televiziji. I kad energije nema, to može da se onako... Za tih 25 godina nikad nije. I u prilozima, meni jedan od kolega sa Radio Beograda, Neša Militarić, kaže, a šta je to kao da te neko juri? To je ta dinamika. Ja kad vidim mikrofon, sve ide vani, mi radimo tad za radio. Tako da... A televizija je već nešto drugo. Mnogo nameštanja, mnogo ono, da se povede računa o rakursu, o pogledu. Da. Evo i sad idem glavom tamo, ovamo. To optereće. Ne bih ja mogao na televiziju. Da. I verujem da će radio biti i dalje moćniji od televizije. Brži, efektniji, a mi ćemo glasom kao instrumentima praviti te priče. A ja sada treba da branim televiziju, odnosno televizijski posao. Prihvatili smo da dođemo i lepo je. Ono što je za vas mikrofon, to je za mene kamera, tako da je to zaista... Baš sam sa Anom pričala pre početka ove emisije, jedna ljubav koja pokreće, koja ne zahteva ni odmor, ni posebno neko stanje, već mnogo puta mi koji smo u medijima zaista znamo i bolesni da odradimo i u neraspoloženju i sa manjkom energije, a da to gledaoci, odnosno u vašem slučaju slušaoci, ne primete. Da. To je deo profesionalizma, ali prosto i sa tačke gledanja iz jednog humanističkog ugla zaista je ta komponenta motivišuća presudna, bar u mom slučaju. Ana, kada je reč o televiziji, da li bi se ikada okušala i oprobala u televizijskom poslu ili je zaista kao i u slučaju gospodina Rašića radio to pravi izbor i opredeljenje za dodanjeg? Naučila sam do sada da se ne treba zaricati. Ali ako hoćete iskreno da vam odgovorim, radio je moj svet. Apsolutno sebe ne vidim na televiziji. I čak sam imala priliku da čujem neke komentare poput jao, pa vi baš lepo izgledate, mogli biste da radite na televiziji. A pritom me ta osoba recimo nije progovorila sa mnom ni dve rečenice. I onda mi je to bilo onako malo... To mi je posebno odbojno, taj deo priče. Što ne znači da ljudi koji rade na televiziji moraju da budu samo lepi. Ja da, baš naprotiv... Da, ali je činjenica da se mnogi nedostaci kompenzuju izgledom. To je istina i u tom smislu vas onda televizija negde i ograničava. Jel, vremenski vas ograničava koliko ćete da trajete pod navodnicima. A dok u radiju to nije slučaj. U radiju možete da radite ako ste sačuvali glas i u penziji. Da. E sada, naravno, to je stvar ličnih nekih predispozicija ili želja ili tako dalje, ali ja sam već dovoljno dugo u radiju da sam sebe apsolutno pronašla u tome, apsolutno sebe ne vidim na televiziji i nikada se ne bih menjala. Rekla sam nikada. Na kraju, da. To je ovo jače od mene. Jako bilo dilemeno. Da. Pokušala sam da budem diplomata, ali to je inače moja slaba strana, da. E pa drago mi je što ovako otkrivamo pred kamerama, odnosno pred našim gledaocima. Ja znam da ima puno ljudi koje zaista interesuje i kako žive i kako funkcionišu lica sa televizije, ali malo pre mi je gospodin Rašić dao zaista fascinantan šlagvort i za sledeću temu, odnosno pitanje. Na osnovu vašeg glasa, znači, definitivno se dešavalo da vas ljudi zamišljaju kao visokog ili sa brkovima ili niskog ili prosto ima tu mnogo prostora, kako vi rekao ste, za imaginaciju. Radio je to. Da. I kakva su vaša iskustva? Verujem da za ovoliko godina rada, to je preko 30, je li tako? 38. Ako sam se dobro informisala, 38, znači skoro 40. Ima puno tih nekih iskustava, odnosno priča, kada se suočite sa ljudima, odnosno ljudi vas upoznaju i zaista iznesu da su možda nešto drugo očekivali. Kako ste se vi osjećali u tim trenucima ako vidite da je možda neko očekivao nekog lepotana ili nekog mnogo ružnijeg od vas i tako dalje? Sad govorimo onako narodskim jezikom. Ja sam se na vreme dobro oženio i onda se nisam dalje opterećivao. Ali ću vam ispričati jednu priču. Radeći taj jutarnji program, ja sam stalno živao sa ljudima. Šta oni rade u tim jutarnjim satima, da bi mogao da ih pronađem. Tad je Mika Knežević radio jutarnji program Radio Beograd i Marko Nikolić.
I onda sam gledao te pikove slušanosti radija, da, bez obzira što smo mi Niš, što nismo prvi program Radio Beograda, da budemo negde tu egal u poslušanosti. I meni je najveći problem bio da budem maksimalno informisan, u čemu smo pomagali i sinovi i supruga, čitali svu štampu, slušali sva moguća radija, gledali sve televizije, ono što ja ne stignem, ali se istovremeno vodio račun o tome šta ujutru raditi, kako ljude odvojiti od jastuka, kako ih najlakše uvesti u novi dan, probuditi ih, dati im energiju, ono, prebaciti sebe kompletno pozitivnom energijom u zvučnike. I šta se dogodilo? Tu je čuda Božija bio. To zvali su ljudi i da im pomognem advokatski, mada oni su pravniki, ja sam bežao od toga, ali sam pokušavao da im problem stavim na radio, da se to čuje, da neko to sagleda. I događa se jedna ovakva situacija, da sam ja zapucao jedno 15 dana, bio sam na Radan planini i tamo je bilo šumskih jagoda. I jedna žena mi je pričala kako ona sprema slatko šumskih jagoda i dala mi je teglu toga. Ja sam se oduševio i onda sam ja svakog jutra njima govorio: ajte, probudite se, mante se druženja sa jastukom, novi dan je tu, čaša mlake vode i slatko šumskih jagoda. I posle desetak dana, program je počinjen u 5 ujutru, 17:30 me zove portir, hitno siđi dole, dve neke gospođe traže, nešto nose u rukama, ali trže da... Ja siđem, naravno, ja nisam bio taj tip da me neko čeka. Dam najavu, ide muzika, ja silazim dole i one gledaju, portir kaže: to je Ozren Rašić. Ovo kaže: e sam ti ja rekla, niti ima brkove, gledaj ga kakav je mali. I ja kažem: dobro jutro. Evo, daj mu sad ti to slatko, to. One su se žene kladile u to slatko, kako ja izgledam. I sad jedna je govorila brkove, jedna ovako, a su očekivale neku ljudinu ogromnu, kao što je Žarko Obračević, ono visoko. Ja dobio slatko. I žena se razočarala. Tako je. Ali vi ste dobili slatko. Ali sam ja dobio slatko. Tako je. I imao slušanost. A interesantne su i druge priče, kad pozove neka gospođa, ja ne znam koliko ima godina, pita: koliko vi imate godina, kolika vam je plata? Ja, to vas pitaju? Da, da, telefonom. I jedno kaže: odakle ti, čoveče, toliko? Ba, ti imaš platu, koliku platu imaš? I ja kažem neku bezveznu platu koja nema veze sa mojem, naravno, višu cifru. Pa zato ti ovoliko se zalažeš da nas budiš, ali kaže, ako te plaćaju, kad čujem tebe i ovog mog koji hrče pored mene, dođi mi da gubim. Eto, to su neke priče koje prate taj posao, ali kažem, radio je čudo. Radio, televizija nije tu, se sve vidi. A radio je takva imaginacija, tako ljudi razmišljaju o tom glasu i svaki glas ima svog slušalca, to da znate. Bez obzira da li je to bariton, ne znam, onaj muški, jak, spikerski, voditeljski, ako čovjek izgradi sebe i napravi to da bude interesantno i drugima, najveći fazon je čuti sebe šta govoriš. Ako čovjek ne čuje sebe i ne dotera tu boju glasa koja njemu odgovara, neće odgovarati ni drugima. Ja sam držao tu školu za mlade novinare 10 godina i prve vežbe su bile ovo: naučite sebe da čujete ili nosite slušalice. Kad boja glasa vaša, jer to je kao i violina, ako vam ja pričam o nečemu i pravim sliku glasom, jer moram to da uradim, onda sam ja uspeo. I onda ljudi počinju da se vezuju. I prepoznatljiv glas i tako dalje. I onda kad me čuju telefonom, pa nije to taj isti glas kao na radiju. Znači, prodajem se. Da li to znači da treba da slušate svoje snimke, emisije? To je već kasno. Molim? To je već kasno. Treba slušati tog trenutka. Dok pričate? Kao i dok radite? A zašto pevači imaju monitor ispred sebe? Ko ne čuje sebe? Ko čuje sebe kao Cune, on peva iz cuga, jer on čuje sebe, navikao je sebe da čuje. Ana, šta vi mislite? To je prednost radijskih voditelja, apsolutno, nad televizijskim, jer mi tokom realizacije emisije ili uključenja, naravno svako po želji, ali uglavnom nosimo slušalice. Tako da mi sebe čujemo i upravo radimo to. Doterujemo i boju i volumen i sve što je potrebno. Čujemo i ono što, recimo, ukoliko ste vi sa mnom u studiju, a nemate slušalice, ne čujete.
ja čujem ako krcnete, lupnete ili tako nešto i čujem takođe da možda niste dobro postavljeni u odnosu na mikrofon. Tako da zaista je taj radio posebna dimenzija i zaista je prostor za domaštavanje. A da li slušate svoje emisije, odnosno reportaže? Možda tu ima prostora posle za kritičnost, za ispravljanje nekih... Apsolutno, ako vi montirate jednu reportažu, morate sebe da čujete, to je neminovno. Ja moram da priznam da sam doživjela šok kad sam prvi put čula sebe, kada sam radila prvu emisiju pre jako mnogo godina. Tada se još uvek snimalo na onim kasetama i zamolila sam mamu da snimi tu emisiju. Onda kad sam došla, nije mi bilo dobro. Prvo, nije mi se dopao moj glas, a u stvari je to sve stvar navike. Ali moram da priznam da upravo to slušanje načina koji se uči, što kaže gospodin Ozren. Dakle, što više sebe slušate, više naučite i slušate druge. Jako je neprijatno da slušate sebe, to moram da priznam. Mislim, i dan danas meni je neprijatno da, ukoliko mi je emisija snimljena, sad sedim s nekim i slušam svoju emisiju, to ne. Ali sama da, ne da bih uživala ili se sebi divila, nego upravo zbog te samokritičnosti i gde mogu da budem bolja, gde mogu da budem lošija. Takođe, doduše, ja sam i muzičar, pa mi to olakšava posao. Ti počeci su bili vrlo pevajući. I onda vremenom... Profesionalna deformacija. Vremenom vi naučite, čujete. Znači, prvo vam nije jasno šta se dešava, onda shvatite da vi pevate dok pričate. Moram da priznam da ja nisam imala nikakvu obuku. Imala sam sve što sam naučila u tom smislu, zanatskom sam naučila od ton majstora, tonskih snimatelja koji su bili uvijek vrlo raspoloženi, a moram da priznam da sam i ja bila malo dosadna i uvijek pitala šta ne valja, ne šta valja, to me ne zanima, šta ne valja, kako da to poboljšam. Prosto je to i moja neka radoznalost da napredam. Ali i odlika perfekcionista. Ali kod ovo, kod boje glasa koju čovjek nosi, snimite čoveka i on hoće to da čuje prvi put. Kaže, ovo nije moj glas. Da. Baš zato što sebe ne čuje da govori. I to je vrlo interesantno. Ja kad s nekim razgovaram, primetim ga da on mozak radi, jezik radi, ali on sebe ne čuje kako to zvuči. Ja ima divnu boju glasa, na primjer. Ja sam stalno tragao i bio ubeđen da za Radio Niš, dok je bio Radio Niš, mogu da nađem glasove koji su božanstveni. I uspevao sam da nađem spikerske glasove. Jako su mi govorili stalno, ovi su bolji od nas. Bilo je starih kolega koji su ono plašili, doći će on će nam držati predavanje, to je boja glasa. To su neki ljudi koji su sad po televizijama, niškim i na radijima, ali sam ja obožavao i izvlačio neke koji sami nisu bili svesni da mogu tim poslom da se bave. A to je ta boja glasa koju on nije bio svestan. Kad nauči sebe da čuje, onda znate koliko je meni smešno kad nekoga slušam i vidim ga da on sebe ne čuje o čemu govori. On zna šta govori, to sve ide ok, ali ne čuje sebe. A ja stalno moram da čujem sebe jer ta boja glasa mora da bude, ako je atmosfera dobra, pozitivna, da nosi, da ono leprša, da ide kao izvor. Ako je nešto dramatično, teško, ona mora da bude dramatična. U ostalom, Radivoja Markovića, snimke imam u Radio Beogradu, treba čuti, koji je bio legendarni, ali je stalno, on je imao jednu poštapalicu. Lopta je na sredini igrališta, trenutna situacija između dva gola, pa ne može da bude na drugom mestu. Ali on to tako glasno bojio, da se ja bio na stadionu. Draga Jonaš, prva rečenica kod vežbanja, Drina voda. I kad Draga kaže, ja sam na Drini, iako nikad nisam bio na Drini. E, to je ta umetnost korišćenja boje glasa. Jer ja stalno, i moć. To je violina, to je neki muzički instrument koji ti dočarava tu priču o kojoj ti govoriš. A kao što je Ana ispričala ovu priču o svojoj prvoj emisiji, odnosno o prilici kada je prvi put čula sebe, kako je to u vašem slučaju? Ja se sećate koliko ste vi bili kritični u tom trenutku prema sebi i zapravo kako ste doživeli sebe i svoj glas? Ovo, verujem, nećete skinuti iz emisije. Ja ću vam ispričati čudo Božije šta se dogodilo. Ja sam počeo da radim
1. februara 78. godine i prvi zadatak mi je bio sa dopisnikom tadašnjim Radio Beograda, Draganom Dimitrijevićem. U Niškoj banji neki skup, naravno ja sam bio voditelj pre toga u kulturno-umetničkim društvima, nisam očekivao da treba naučiti novinarski zanat. Jednostavno ja sam mislio ja mogu da uđem u studio i ja sam voditelj. Ne, to me je vratilo, posle tog prvog priloga vratilo da učim zanat godinu dana. Neprekidno da kradem od svih živih i sa Radio Beograda i u Radio Nišu i tako dalje. Ali kad je emitovan prvi prilog, ja ga nisam slušao, slušao ga moj deda, ja sam iz okolnog sela tu, prvo se bunio što smo dali tolike pare da ideš u školu kad ćeš prodavati novine, jer novinar. A onda kad je saznao da će to biti na radiju i danas čuvamo tu Dubravu, oni su bili bogati pa su kupili 51. još neki radioaparat, on je to kablovima sprovao i kad su ljudi prolazili s posla, dnevnik išu 16:30, on je stalno govorio, to je trajalo minut i 15 sekundi. Znate li ko ovo govori? To je moj unuk. E, ali to me je obavezalo da stvarno naučim zanat. Taj prvi prilog koji sam posle čuo u radiju, naterao me je, vidio sam da to nije to, da treba poraditi i zanatski u novinarstvu, pa tek onda biti voditelj. Tako da, a posle sam učio i glas. Nisam muzičar, ali učio glas. Interesantno ipak da i u tim nekim počecima možda se nije naziralo da ćete biti radijski voditelj. Vi ste vodili kao mlađi neke priredbe u svom rodnom mestu, voleli ste da pišete, a onda sledi karijera radijskog voditelja. Kako se to spojilo? Od pete godine otac mi je pravio od kartonskih kutija, od košulja, mikrofon, verujte mi. Ja sam radio neprekidno slušao. I te glasove sa Radio Beograda, iz Radio Niša, Duško Radosavljević, Saša Dimitrijević u to vreme koji su radili na radio, i Mija Steović sa prvog programa Radio Beograda, jedna glasurina, nisam imao sreće da tog čovjeka upoznam, Branislav Surutka. Meni je tu ulazilo u uvo, ja sam obožavao da se tim poslom bavim, ne da budem speaker. Takva prezentacija preko radio. I imao sam sreće, Bogu hvala, da sam otvorio ta velika vrata radijska. Vi znate kako izgleda ulaz u radio, ništa su ogromna vrata, i ušao kroz ta vrata. I nikad... Novinski časopis Zbivanja. Zbivanja, tako je. Pisao sam, ali za mene je radio moćni medij, i tad. Iako sam radio u Zbivanjima. Tog trenutka javiti. Ne biti prvi, ono, prva strana, to me ne interesuje, ali tog trenutka si ti na događaju. I ja idem pre televizije, idem pre drugog programa, pošto nema informative. Da, ali manje. Radio Niš, ono, mobilni telefon, sad je to velika stvar, i mi idemo živo u program. I onda svi drugi tek imaju ono da se srede, to je i odgovornost. Pazite, kad pratimo neke događaje koji su izuzetno odgovorni, šta ćemo ih selektirati? I kad ja završim to, pa vidim ko je šta selektirao posle toga, sad sa ovim iskustvom, onda se vidi ko kome šta fali u poslu i tako dalje. I šta vam je lakše, ili je možda bolje pitanje šta vam je draže oboma, da li kada snimate ili kada nešto ide odmah u etar, odnosno uživo? Jer tu postoje preferencije. U mom slučaju, na primer, ja zaista sam ono što se u narodu kaže svoj na svome kad nešto ide direktno u etar. Kad prosto moraš i pažnju i koncentraciju i sve kapacitete da usmeriš u to da nešto ide u etar i da povratka nema. Naravno, živi smo ljudi i greške se dešavaju prosto, naročito kad je takva situacija da nešto ide direktno iz studija. Ali kada snimam, to je interesantno, to je više pitanje za moje kolege psihologe, kako to da neko može da bude loši u snimanju ako računamo na mogućnost da nešto može da se vrati, da greška može da se ispravi, da se ponovi, da se izmontira i tako dalje. A u vašem slučaju? To apsolutno nije taj doživljaj ako snimate nešto, a ne radite uživo. Mada ja moram da kažem, prvo da objasnim da koncepcija mog programa je takva da postoje emisije koje uređujem, muzičke emisije, dakle emisije o klasičnoj muzici, koje je neophodno snimiti, jer
praktično pišete esej, predstavljate neko delo, kompozitora ili slično. Znači, ako izuzmemo tu vrstu posla, što se tiče reportaža, opet kažem, to morate da snimite i da montirate, jer to je materijal koji donesete sa terena. Znači, nemoguće je, mislim, moguće uključiti se, ali naša koncepcija programa nije koncepcija prvog programa. Tako da, tako to funkcioniše. E sada, kada govorimo o emisijama u kojima imate goste ili o prenosima, to ja najviše volim prenose da radim, na primjer, prenose koncerata, dakle, one stvari gde ne znate šta možete da očekujete. Jer to je taj adrenalin i to je pravi radio onda. Znate, lako je doći, pročitati tekst, spakovati to. Ja tu uopšte ne vidim draž, moram da priznam. Čak me ponekad, mislim, ponekad malo teže uradim, recimo, emisiju tog tipa, ali sam u stanju da 5 dana narednih dođem u Niš i izveštavam, radim uživo, da se javljam i tako dalje. Tako da... Gospodine Rašiću? Najlepše je živo. Jesi tog trenutka u toj priči. Čim prođe vreme, ono, dočarati to sve, to je, ja sam takav, atmosfera me ponese ili me ugasi, čim se to završi, ja imam priču, ali više to nije to. Sve se to lepo napakuje, snimi, to drugačije zvuči, ali nema tu draž. Znači, 103 smo na strani. Samo živo. Ko ne može, nema. Da, i ona čuvena rečenica, dragi slušalci, imamo još jednu lepu vest za vas. Pa to je toliko pozitivizma, nije samo u slučaju onih jagoda, odnosno slatka od jagoda i dobrodošlice slušaocima ujutru rano. Vi prosto ste optimista, ne znam, u životu, ali taj optimizam, ta vitrina, pozitivizam, prosto zaista zrače i to je jasno iz svakog vašeg priloga, izveštavanja, bio on uživo ili se snimao. Dobro si foliram kad snimam. Ima li nekih, Ana, interesantnih dogodovština, pošto vidim da smo svo troje na strani, kao što rekoh, uživo izveštavanja iz studija, radijskog ili televizijskog. Ali da li je bilo nekih situacija da se desi nešto nepredviđeno? I vi ste tu u prednosti, jer zaista, meni se u ovoj emisiji jednom desilo, još došao gost iz inostranstva, da ne kažem iz belog sveta, ja ovako razgovaram sa njim u studiju, emisija uživo, i ploča koja je tu stajala, odnosno tabla, usred njegove priče pada, i to je bio takav tresak u studiju, da. Naravno, slušalci nisu to čuli, nisu ni primetili, osim onih koji su možda izvanredne percepcije, pa su videli da table više nema, tabla je bila na podu, gost se izbezumio, zastao u priči, i nastavio dalje i onda je on motrio na mene kako ja reagujem, međutim nisam trepnula. Moglo je sve da se sruši, ja i dalje držim čas. Jel' tako? E, u vašem slučaju, kažem, u prednosti ste jer se ne vidite. Šta god da se desi, vi ćete to svojim glasom ili muzičkom numerom da premostite ili zaista ima događaja kad je stani pani. Zavisi kakav vam je glas, znate, vi glasom možete da unesete i paniku među auditorijom. Tako da je ta vrsta samokontrole i staloženosti se upravo vidi u takvim trenucima. Naravno da je bilo situacija raznoraznih, mislim da smo čak jednu podelile nas dve i da smo se tada i upoznale kada su bile horske svečanosti pre 3 godine. To je bilo, da kažem, moje vatreno krštenje što se tiče prenosa uživo. Znači, ide radijski prenos otvaranja, čini mi se da je otvaranje festivala. Mi smo smeštene u nekoj pećini gde gledate samo da vam ne iskoči neki pacov i tako dalje. Da ne pričamo o tome, znači, to su posebni uslovi. To je prolaz kabini gde ima 1.000.000 ljudi, gde stalno neko prolazi, a ja treba staloženo da izveštavam slušalce o tome šta se dešava.
Znači, to je prvi izazov, a drugi je naravno bio, tako smo se i upoznale, tako što si ti sela do mene i ja sam slučajno pogledala tvoj program i shvatila da ono što piše kod tebe ne piše kod mene. Dobrodošao. Da, i tako da sam, eto, uspela sam nekako da se snađem i izvučem, što bi se reklo. Pa zajedno su bile tih dana, prosto nema slučajnosti u životu, ja sam tog stava uvek. Tako smo se mi i upoznale, gospodine Rašiću, pre 3-4 godine, ali tako, ja sam bila voditelj horskih svečanosti, Ana je izveštavala i onda smo nekako zajedno premostile, pošto su te horske svečanosti posle skoro jedne decenije bile vatreno krštenje i za mene, pa smo zajedno neke trenutke podelile. Ja sam imao isto interesantne priče, pomenuo ću samo jedno, plivanje za časni krst na bazenima i Niški vladika je tu, ja dogovorim sa njim da kad daje krst momku koji izlazi iz vode, da ja idem živo, to je bilo podne, znači emisija o trenutku, da se čuje žubor vode, da ja budem što bliže dole. Momak dolazi, vladika, čovjek prihvatio sve i sad organizator iz Medijane, jedna moja drugarica odlična, dere se iza mene i vuče me za jaknu. Šta radiš to? Jer ide van protokola. Kako me povukla, ja sam se počeo da kližem, da upadnem u bazen, uhvatio i vladiku i to bi bilo čudo. Spasili smo se, naravno, ali je efekat bio odličan. Čuli smo i žuborenje vode i pobednika i onda su me svi grdili šta ovo radi, šta ti ovo znači. A jedan od bivših premijera pre mnogo godina, otvarali smo neki toplovod kod Doljevca i sad čovjek prihvatio, ja mu najavio da ćemo ići direktno, prihvatio čovjek da govori, umeđu vremenu, ja mislim i jedan od vaših snimatelja je tad bio, počeli su da uzimaju izjave, pošto ja čekam vreme uključenja. Naravno, vreme je stiglo, on čovjek u pola izjave, ja uhvatim premijera, dovedem ga ovamo, on me gleda zbunjeno. Naš tadašnji gradonačelnik kaže da, Radio Beograd potvrđuje me da je to vrlo ozbiljna situacija. Ja sam stare neke Nokije nosio, a jedna je bila sa slomljenim ekranom. I sad ja kažem, ja ću vam sve to držati i pojačivač i ovo, nemojte vi, samo vi govorite. Međutim, čovjek iz navike, pljas meni telefon iz ruke i kako je vukao onaj telefon, on ga je grebuckao po uvu i pogleda i kaže, a šta je ovo? Čovjek ne veruje da je slomljeni telefon Radio Beograda. Obećao da mi kupi, ali nije kupio. Naravno, nastavili smo dalje. Eto, i ta priča postoji, tako da ima interesantnih stvari, ali ta treba reagovati. Ja sam spreman da šutiram, da grizem, da ujedam. To se na radiju ne sme da čuje, posle toga kako bude. Nek me ubiju, nek me grde, ali ja sam završio posao. To je jako važno da reagujete kako god. Znači da se uključite u program, a ne da ostavite muziku da ide 10 minuta i da slušalci nemaju pojma o čemu se radi. Ako neko ne dođe na emisiju, recimo, a ja sam ostala prethodno na smeni, znači nešto mora da se preduzme, jel? Znate one činele kod bubnjeva? Činele kod bubnjeva? U Radio Nišu je postavili su te činele i ono, tačno je 16:30 i studija, bilo je to stari neki sistem, ono, poluga, ton majstor povuče ove činele i one udare gong, to tako lepo zvuči, međutim, mi radimo dnevnik, ja kažem, Radio Niš, srednji talas, i trebaju činele, on povuče i padnu činele dole. To je takav zvekin. Bio je gong. Baš gong za sva vremena. Pa ima puno tih dogodovština. Ali idemo dalje. Tad, pazite, čovjek tad samo razmišlja o tome koji je efekat krajnji. Šta se čuje? Čulo se, događa se, ali to bilo staro vreme tad. Život ide dalje. Tad je bilo opasno. Život ide dalje, ali se pamte takve situacije. Pamte i priče. Priče. A i dobro, to je iskustvo. A da li se sećate svojih trema? I da li danas nekada imate treme? Ja sam sad imao više treme dolazići na novu emisiju nego bilo šta da me potrebe da radi. Bilo koja tema da bude, bilo šta. Pre svega na živ program, mislim. Nikad u životu. Pozitivna neka, da. Ali ja jedva čekam da to dođe. Ono, vuče me kao neki magnet. Čim se to završi, ja to sve zaboravim, resetujem se i idem dalje. Imam tu jednostavno neku prirodnu moć, sve pamtim dok mi to treba. Čim to gotovo? Kao izduvani balon,
i onda se okrećeš ka drugim stvarima. Ana? Moja najveća trema je bila, moram da priznam, ne prvi, da kažem, taj start u radiju, nego prvo pojavljivanje na televiziji. Da, to je bila veća trema od svega pre toga. A danas u poslu, jel vam se desi da imate? U stvari ta pozitivna trema, vi je gospodine Rašić upomenuste, ona dobro dođe. Ona mene vuče, ona mene vuče, ne smeta. Da, ima svoj učinak, svrsishodna je, da tako kažem. A ima li je kod vas, Ana? Gotovo da je nema, moram da priznam. Ima je kada radim prenose, kada, kažem vam, ne znam šta može da se desi ako radimo prenos iz metropolitena, zaista, vi nemate ništa osim linije u ušima, znači sa studijom u Njujorku. Dok, recimo, kada radim prenos bečkog koncerta, to je već druga priča, ja imam televiziju, onda, mislim, imam sliku, pa pratim i znam šta se dešava, pa i ako dirigent padne, ne daj Bože, ili ne izađe na scenu, ja mogu da govorim, da prosto one koji samo slušaju taj prenos uputim u to šta se dešava. A to vas pitam, jel uživate dok bečki koncert novogodišnji? Naravno. I kao novinar koji... Ja tada najviše uživam u stvari. Da doživite... Ja uživam u tome više nego da ga slušam kod kuće. Jer kod kuće bi ga verovatno slušala prvih pola sata i otišla da radim nešto deseto. Zato što je to sve srodno, onako stilski. Sedne si i gleda se. Da. I interesuje me i taj deo vašeg posla, odnosno vaše priče. A vi ste jednom nešto srodno izjavili. Treba vežbati novinarsku rečenicu. Pokušaj da slikaš rečima svoju sobu, da rečenica bude precizna i jasna. Da li je teško nekada odslikati rečima događaj i dešavanje? Mnogo je, čini mi se, lakše. Ja ću braniti sad svoju poziciju, mada sam i ja nekada radila na radiju, kada imate sliku... pa možete da ubedite, uslovno rečeno, gledaoca. A u vašem slučaju, vi rečima morate da oslikate sve što se dešava. Bude li to nekad teško? I to biranim rečima. I da, i plus biranim rečima, a da pritom, a o tome nismo pričali sada, vodite računa i o dikciji, i o govoru, o rečenici, kako kažete, treba da bude jasna, glasna, o gramatici i o... Ima tu puno stvari. Ma nema vraćanja, on je jednom čuo, to nisu novine. On je jednom čuo mene i to što je čuo, to je. Pazite, to novinari moraju da znaju. Kad naučite kratku novinarsku rečenicu, tu je zgrovitu, ali preciznu, za svaku priliku postoji tip rečenice, onda ćete dobro slikati i onda ćete biti jasni ljudima. Ili će vam protivnom reći ovaj lupa gluposti. Ja sam vežbao sebe da kad uđem u neki prostor, primetim nešto što vi ne primećujete iako živite u njemu 30 godina. Bilo u koju kuću da uđem, ja primetim nešto, tragam za nečim što je detalj, pa kad ga ja pomenem kasnije preko radija, ako sam bio s nekim u društvu, ja pomenem nešto, kad si bre ti stigao da vidiš, oni se okrenu, a to je to. A vi to u stvari izvučete kao specifičnost? Da. Ja sam novinare mlade učio tako što sam ih od Radio Niša, vi znate gde je Radio Niš, Lole Ribara, do benzinske pumpe u parkiću. Mlade novinare vodio i u živi program, znači zvanišnji, tadašnji program Radio Niša, uključio se 18 puta. Sve sa tačnim i preciznim povodom, opravdanim razlogom, i onda su oni primetili šta se u ulici na fasadama nalazi, šta na samom trotoaru, šahte, ivičnjaci, da li je procvetala lipa? Nije. Da li je trešnja zrela u komšijskom dvorištu, jer ima tu i dvorišta? 18 živih javljanja smo napravili, ja sam napravio, da bi im ilustrovao da se selekcijom može da dođe do odličnih slika. I da ljudi kad prođu ulicom Lole Ribara, da malo pogledaju, jer mi idemo, žurimo, nešto vidimo, nešto ne. E, to je tako. Ali moraš da imaš kratko rečenje. Za mene je minut na programu živog javljanja puna kapa. Ja sam svoje vremenu u Radio Nišu sekao trake, kad smo snimali priloge, na minut i 15 sekundi. Pa ako stane, stalo. Ako ne stane, nema priloga. Treba biti precizan i jasan. Jer sam imao i nekog
urednika, ne nekog, Kolju Meljanickog, donese čovjek tekst, mladi novinar, da? I on uzne, tad su bilo na Nalipera, prve dve rečenice obavezno, ne čitajući, i zadnjih pet. I seče? Da. Ja ga gledam. Šta radite vi sa tim tekstom? I onda kaže, idi čitaj gore tekst. Ja ga gledam, Kolja, šta ona? A ja sam godinu dana sedao s njim, on je tako bio šaljivčina, i ja ga pitam posle tri meseca, Kolja, kako vi znate šta je on napisao, možda se tu... To je uvod i zaključak. Meni to ne treba. Meni treba precizno događaju koje je pratio. Prve dve i zadnjih pet. I nikada nije pogrešio. Da. To je kao u formi literarnog sastava. Jer svi su ono... Samo suština ostane. Ana, je li postoje ograničenja u dužini trajanja kada je reč o izveštajima, o emisijama, odnosno tim reportažama, to je jasno već. Ali kako se uklopiti nekada u limitirano vreme? Upravo ovom sažetom i konciznom novinarskom rečenicom. 70%, 30% muzike. Apsolutno. 70% govora, 30%. Čak i da ne merimo. Ja nikad nisam vodio računa koliko će muzičar u ta dva sata jutarnjeg programa, tri sata, smestiti muziku. Ali sve što pričaš iznad minuta, pokušajte da slušate to i da zapamtite. Teško. Šta da vas pitam, jeste zapamtili? To ako govorimo sada konkretno o, ne znam, o izveštaju. I uopšte o emisijama i tim govornim segmentima. Ali ako imate gosta u govornom segmentu, onda to... To je već nešto drugo, da. Onda gosta treba vući da stalno bude aktuelan i da vuče pažnju da ljudi slušaju. Jer jednog trenutka će se odlepiti, radio ne drži čovjeka pored sebe, kao televizija. To sam htjela sljedeće da vas pitam. Kako zadržati slušaoca uz radio? Njeg držim glasom. Dobro, pa bitno je šta taj glas govori. Pa, veoma je bitno. Jedan kolega je umjesto mene radio, otišao se na godišnji odmor. Prvo što je najavio, Ozre Rašić je otišao na godišnji odmor za Grčku. Znači, stan je slobodan, možete da... A onda je... Ja sam imao poštapalice oko najave tačnog vremena. Tačno vreme je izuzetno bitno za to jutro, kad se ljudi pripremaju, ono, šminkaju, briju i tako dalje. I uveo sam novinu četvrt sata do šest. Ili vrtalj sata do šest. Dođe kolega i da bi to napravio, ali nije dobro ukapirao šta je vrtalj sata. To je stvarno nije znao i kaže, sad je 5:15, odnosno 15 do šest. Ko da mu veruje? Dalje 15 do 6, oni koji se brijali, posekli se, oni koji se spremaju i ne znaju šta će da rade, i gube poverenje. Kad budeš miran, kad uđeš u priču, kad ono što im kažeš sve otkapiraju, poslušajte i da ustanu, i sad idemo na umivanje, se ih pratio kompletno. Deda je jedan pao pored šporeta kad u Aleksandrovac Župski, njegov sin me je zamolio, kao, pozdravi Radoslava, molim te. Pa on svakog jutra, on sam živi čovjek, prvo popije kafu, pa onda ide da završava svoje poslove. Ja ispitam tačno šta radi Radoslav i u koje vreme. I 20 do 6, Radoslav je stavio džezvu, naš pored, onaj sa drvima loži, i ja kažem, Radoslave, pazi da ti ne iskipi kafa, čoveče. On slušao radio, pogledao kafu, ona počela da kipi i tako se pogleda. I on padne čovjek, odakle ovaj vidi, šta? Znači, bio sam kod njega kući. Eto je ta pažnja. Kako, Ana, vi zadržavate slušalce? U stvari, da li vi razmišljate o tome ili prosto radite posao kojim se bavite, koji volite i ne razmišljate o tome hoćete li zadržati gledalca ili ne? Odnosno, nemate svest o tome ili brinete o tome dok radite? Nismo tu zbog slušalca, nismo zbog nas. Mislim da je upravo u tome i prednost radija u odnosu na televiziju, što nije neophodno da držite slušaoca pored aparata. Dakle, vi možete da obavljate kućne poslove sa radijom u pozadini i to vrlo aktivno da ga slušate bez nekog napora. A televizija je nešto sasvim drugo. Znači, ona vas ipak tera da budete tu i fokusirani samo na ekran. Naravno da je bitno šta govorite i šta radite, ali
kažem, mislim da je to, da je on sam po sebi, izvinjavam se, sam po sebi je prednost. Tako da, ne znam, ja imam emisiju koja se bavi, zapravo to je top lista klasične muzike jutarnje. Kad kažete da li razmišljam o tome, da li nas neko sluša, naravno da razmišljam i vrlo mi znači kad se ljudi jave i iznesu svoje kritike, sugestije, šta god. Tako da, eto, to je neka ta interakcija, u stvari ta neka povratna informacija zapravo samo svedoči o tome da... da smo tu zbog slušalca, ne zbog nas. Pomenuli ste malo čas da se bavite i muzikom. U kom smislu? Ja sam, dakle, završila fakultet muzičke umetnosti i u radio sam došla sasvim slučajno, a ne verujem u slučajnost, došla sam iz radoznalosti da budem muzički urednik. U smislu da samo radim kao saradnik na programu i da puštamo muziku, kako to se obično kaže, da biram muziku koja ide u nekim emisijama. Međutim, vrlo brzo je to preraslo u priču o tome da probam da uradim svoju prvu emisiju koja već postoji, dakle to je neka šema programska u koju se, u kojoj sam se ja uklopila i tako je to krenulo, znači taj neki rad pred mikrofonom uživo i čitav moj posao je vezan upravo za moju profesiju, samo što, to sam malo pre i pomislila kad ste vi govorili, koliko je zapravo tu moje profesije, a koliko je tog novinarskog, koliko zanata učite usput. Znači ja radim veliki deo, radim novinarskog posla zapravo, nisam samo muzičar. A kad je ono što vi sve učite usput, e sad je tu ovo usput diskutabilno, zato što vas je interesovala fotografija, pa vas interesuje i montaža televizijskih priloga, šta vas još interesuje i čime ste se još bavili? Matematika me interesuje. Matematika? Da, i poveći broj mladih ljudi je, naravno, nisu kapirane, ne da nisu znali, dolazio kod mene i dolazi i danas, da im pokažem i kažu kao da im prebajem. Tako krene matematika i svi uspevaju da ovladaju tim znanjem. A naravno, montaža, slike, tona, to je neka budućnost. Pazite. Ja se svakog dana, kao na starim radioaparatima, resetujem. Jer morate da pratite dok radite. A ja sam takav čovjek da sve što mi treba, ja to moram da uradim. Nikako ne prepustim da ode, jer onda mi je žao, nisam uradio to, tako da ovo što me sačekalo da sam montiram priloge, da šaljem, da iznalazim te tehničke mogućnosti kako da to bude, sve radim. I kako se osjećate kad dobijete nagradu za životno delo? Kakav je osjećaj posle toliko godina rada? Znači da ste povukli neku crtu, ne plaše me godine, ali mi biva malo tako, žao da ću nekad ostaviti ovaj zanat. Jer i stari sin mi je rekao, ja sam jedno vreme govorio, ja bih išao u penziju, kaže, Rašiću, mani se to, ti ćeš skočiti 17. sprata ako nemaš dinamike. Tako, ali lepo je, da vam kažem, najlepše je kad se neko seti, tu nema para. Kad se neko seti da kaže, e, ovaj čovjek je zavredio tu i tu nagradu. Ili kad me neko od slušalaca pozove i kaže čuo sam to i to. I čovjek me ne zna, znači sad se radi o Beogradu, čuje mnogo šire, onda me zovu ljudi sa svih strana i stalno mi u moju kući kažu odakle ti toliko strpljenja s tim ljudima, niti ih znaš, niti ih poznaješ. To je najveće zadovoljstvo koje čovjek može da doživi. Nema para, nema plata, nema ni nagrada. I o tome smo pričale, Ana i ja, pre ove emisije. Zaista je tu satisfakcija potpuno druge vrste. Mi tako živimo. Ko uđe u novinarstvo, ako uđe dobro i počne da pliva kako valja, on više iz toga nikad neće izaći. Baš tako. Tako i Ana. Iako je naučila da svira, ja sam matematiku ostavio da ne radim dalje, iako sam novinar, ovo mi je bilo interesantno, možda bi lepše živeo sa matematikom, ali eto tako. Pa to je sad diskutabilno. Ipak je ta neka motivacija koja nas pokreće. Kako ste rekli na početku emisije,
Letim kao letir? Kao letir, radim kao pčela. I sve što jedno bude, to se više nikad ne vraća. Znači, evo sad smo napravili ovu priču, tek ćemo neke nove praviti, a ovoj se ne možemo vratiti. Da, baš tako. E pa, eto tako u ovoj priči prođe punih sat vremena. Zaista mi je drago što ste bili danas u studiju televizije Zona Plus. Ana, bit će još horskih svečanosti i srodnih muzičkih manifestacija u ovom gradu, ali da ne čekamo samo takve direktne povode za dolazak u Niš, nego da se vidimo u ovom studiju ili u studiju Radio Beograda. Nikad se ne zna, čudni su putevi gospodnji. To je dar iz parfumerije Black Marathon. Nisam pomešala kese, dobro je. I za vas, gospodine Rašiću, zaslužili ste. Vi nam pripremite priču o čuvenom pevcu za film Zona Zamfirova, da se nasmijemo za kraj ove emisije. A ja ću se zahvaliti ekipi koja je zadužena za moj izgled. Pre svega, butici Dušan Stil, ulica Cara Dušana 30, 35 i 50. Modeli za celu porodicu, pečat vašeg stila, poručuju dame iz butika Dušan Stila. Ja ih pozdravljam ovom prilikom, butike vam preporučujem, jer zaista je jedinstvena ponuda u gradu. Telefon 240-486-018 pozivni i zahvaljujem se na izboru i za ovu emisiju. Parfumerije Black Marathon, koje svake subote daruju moje goste, tako je i ove, pred mature veliki popusti i sniženja, šminka, parfemi, sve po povoljnim cenama, a ponudu imate i na društvenim mrežama, adrese Obrenovićeva i Voždova, a telefon 520-443 i kozmetički salon Sonja. Tretmani lica na kojima će vam koža biti zahvalna, ja se gotovo svake druge nedelje uveravam u to i od srca vam preporučujem, a nikada ne preporučim ono što i sama ne probam. Tako da je adresa ulica Obrenovićeva 21/1 adresa i za vas, pa se uverite sami. 257-060, trajna šminka i kvalitetni pigmenti koji će na vašem licu i telu trajati puno godina. Zahvaljujem se svim prijateljima ove emisije. Gospodine Rašiću, šta se to događalo oko snimanja filma Zona Zamfirova? Vi tražite na radiju pevca, posle toga morate da isključite telefon nekoliko dana. Tako kažu. To je kolega Saša Dimitrijević radio, a ja sam morao da bežim zbog potresa koji se dogodio, zemljotresa, 1. aprila, tamo neke godine. I mi smo objavili, naravno, sve je izmišljeno, da je ovaj jezero Oblačinsko izbacilo ogromnu količinu riba. I onda su krenuli ljudi sa svih strana da pokupljaju ribe. Kad su otišli tamo, ništa se nije dogodilo. I tad smo morali da bežimo od kuće, bar tog dana. To su čuda, ali to je radio. A ovo u vezi sa filmom? Šta se tu u stvari odigralo? Saša Dimitrijević je imao ideju, dobro, prvo aprilsku, da se snima film i da treba doneti pevca koji ima najboljeg pevca. Onda su svi pokrali sa pevcima u stambolijsku kuću. Niti ima reditelja, niti ima filma, niti ima... Niti ima Saše, niti ima vas. Nema nikoga. Eto to. A to je radio. Onda smo... Saša imao ideju da ko tri puta zavrne i odvrne slavinu 1. aprila, da će mu par grama zlata poći kroz vodovod, pa su ljudi otvarali slavine, onda su majstori imali pune ruke posla, popravljaju. To su te interesantne priče, dogodoštine radijske. I to je ta moć. Radio je čudo i sad treba slušati, gledati televiziju Zona, slušati 1, 2 i 202 i drugi projekt. 1, 2 i 3. 1, 2 i 3, Radio Beograd. I morala sam da se podsjetim ove rečenice. Ja sam za 38 godina rada celo svoje srce izduvao u mikrofon. To je ta energija koju dajem ljudima i ne žalim za tim. Jer ako ne date energiju pozitivnu, neće vas niko slušati. Ljudi osjećaju pozitivnu i negativnu energiju. Ana, to i od vas očekujemo. Apsolutno. Posle 38 godina rada. Ali ima tek vremena. Da, apsolutno. Bez straha. Da, pa to je najvažnije. Želim vam puno uspeha oboma u daljem radu. Uz svu zahvalnost što ste danas u mojej emisiji. Kao što rekoh,
biće još prilika da se družimo. Naročito sa vama, gospodine Rašiću, vi ste mi u Nišu, pa je lakše da dođete. A dugo sam vas čekala, čast mi je i zadovoljstvo. Hvala. Hvala vam pozivu. Bio je ovo Život preko reda. Predstavili smo vam radijske ljude, moje kolege, koji se ne vide, ali se čuju. A dobar glas se uvek daleko čuje, tako da mi je zaista bila, još jednom ponavljam, čast i zadovoljstvo da vam danas predstavim ovo dvoje ljudi koji nas i bude i uspavljuju i žive život svoj lep i uspešan, jer rade posao koji vole, a i naš život svojim glasom čine lepšim. Gledali ste Život preko reda, vidimo se za 7 dana. Prijetno.